Pa mi smo juče imali sedmice odeljenskih veća za završni razred. Znači, svako odeljenje, svaki profil svoju sedmicu odeljenskog veća. Odeljensko veće ima zadatak po zakonu da zaključi ocene. Znači, profesori su dali predloge svojih ocena. U prethodna tri dana su deca koja nisu bila zadovoljna ocenom popravljala te ocene. Tako da smo juče imali sedmice gde su date te konačne ocene učenicima zaključene. Nakon toga smo imali sednicu nastavničkog veća da verifikujemo sve te ocene i da izaberemo učenike struka i učenike generacije. Da usvojimo plan rada za mesec juni. U okviru tog plana rada prvi deo, prva polovina meseca je rezervisana pre svega za maturante. Lepo ste rekli, danas su krenuli maturski ispiti. Po tradiciji to godina već radimo, uvek prvi deo tog ispita bude srpski jezik i književnost. Zbog svih ovih mera o kojima slušamo, mi smo podelili polaganje u dve ture, u dva termina. Jutro su 9 sati i u 9 časova su krenuli sa polaganjem učenici dva odelenja, 4.1 i 4.2, a u 13 časova će polagati, odnosno raditi svoje radovi srpskog učenici preostala dva odelenja. Između ta dva polaganja smo opet slali sa preporukama, ostavili do sat vremena prostora da bi naše pomoćne radnice izloftirale prostorije učionice, da bi dezinfikovali učionice i da bi se spremili za to naredno polaganje. Opet je sve bilo specifično i drugačije nego do sada. Jutro smo prozivali po dvoje učenika, na ulazu su pomoćne radnice merile temperaturu svim učenicima. Svi učenici su imali zaštitna sredstva, znači pre svega maske. Naravno, dok budu radili gore u učionicama, postoji dovoljan razmak između njih, te maske mogu da sklone da bi mogli normalno da dišu i da rade. Tako da smo ispoštovali sve mere škole, prošle nedelje je dezinfikovana. Dezinfekciju radio Zavod za javno zdravlje Pirota, tako da su sve prostorije, holovi, toalete dezinfikovani i kažem, ispoštovali smo sve mere i jutro u predviđenom terminu počeli sa tim ispitom. Od sutra kreću preostali delovi maturskih ispita, znači svaki maturski ispit se sastoji iz srpskog jezika i književnosti, onda polažu teorijski test i polažu praktični rad učenici, tako da kažemo sutra opet smo iskoristili preporuku ministarstva da to podelimo. Radi se do narednog petka matura kod nas. Podelili smo da se radi bukvalno od 8 sati ujutru do 8 sati uveče, da u jednom trenutku bude što manje učenika u školi. Naravno, učenici smo rasporedili što više prostorija, tako da kažem, maksimalno ima 11 osoba u jednoj učionici, što je opet sve u slovu sa tim preporukama. Kažem, ispiti su krenuli, učenici su spremani su i tokom ovog vanrednog stanja. Imali su pripreme i mislim da će sve biti u redu.